U estradnim krugovima važite za velikog zavodnika i to se negdje provlači već, evo, da kažem i decenijama unazad. Vi ste se ženili 3 puta, imate 3 dece, ista 3 braka. Da li je možda to isputavalo vaše brakove, to što ste u javnom svetu važili za velikog zavodnika, to što žene nisu mogle da vam odole, što su žele da se druže sa vama? A ne znam, Boga mi. Šta znam, one su izabrale mene. To je jedna stvar. A nisam ja njih. Nažalost. Kako to mislite? Pa zato što od muzike ja nisam imao vremena. One su dolazile same. Ta popularnost, ok, bio sam šarmantan u mladosti, nisam bio glup. Tad se nije gledao da li imaš pare ili ne, ne. Nego jednostavno žene me volile i vole me i dan danas. Ja protiv toga ne mogu, pa evo vole i Zdravka Čolić. Jest. Ima jedna izreka, kaže, žene bežite, ide Mirko Kodić i Zdravko Čolić. Jel vam imponuje to? Pa dobro, sad u ovim godinama da. A kad je nastala ta rečenica, meni nije to puno nešto značilo, jer ja sam živio život. Ja sam volio sve. Samo nikad nisam bio, nisam imao neke poroke. Volio sam da popijem, volio sam da malo kockam kao i svi ostali. Druge poroke nisam imao. Drago mi je što, jer vjerojatno ne bi ni postigao toliko da sam imao neke poroke koje odvedu čovjeka na drugu stranu. To jest, da. Da li ste možda imali problem sa ljubomorom? Da li su vaše supruge bile ljubomorne? Pa je zbog toga dolazilo do tih razvoda? Pa dobro, jesu. Negdje nije lako opstati u braku kada ste... Ipak sam ja bio u društvu lepotica, glumica, stewardesa. Nije lako to izbjegavati, a nije lako ni sačuvati brak. Pa neke su otišle, došlo do razvoda u stvari zbog neke, pa... Jeste imali ljubavnice dok ste bili u braku? Jeste dešavalo i to? Pa dobro, dešavalo se. Sad baš da ih imenujem neću, ali evo pozdravit ću Zlatu Petrović recimo. Da, s čom ste bili u vezi? Da, ona ostala naša prijateljica i moja i moje supruge Silvije. A kako ste to uspjeli da bude prijateljica danas vaše supruge i vaša? Bili ste nekada u vezi koja je bila jako strasna, kako sam ja negdje čuo u tim estradnim krugovima. Pa zato što je Zlata takav jedan normalan lik u životu. Nemanja, ti nemaš pojma koliko je ona jedna faca. Ona više voli moju suprugu Silviju nego ona voli nju, voli Gocu Božinovsku i voli ovu, pomogni mi, koju? Ona što peva Vanesu. Aha, Vanesa Šokčić. Da. Šta znam, ona je takav lik. Ja kad sam imao jedan nesrećan slučaj sa nogom, ona je prva došla kod mene kući, donela 2 torbe voća, povrća, nemam pojma šta je donela, ostavila 500 evra, ja kažem ne treba, imam para. Ne, nek se nađe, Mirko, sad ne možeš da radiš. Evo, kad smo na nekim veseljima i tako, ona se druži s mojom suprugom,
zezaju se tako, zato što je normalan lik. Ona nije budala. Imao sam ja i budale pored sebe. Je li teško sa njima? Jednostavno sam ih odbacio iz mog života. Jer nisu zaslužili moju pažnju. One su bile sa mnom da bi bile sa mnom. Iskoristi. Ma ne iskoristi, nego jednostavno da ima u sebi, bila sam sa Mirkom Kodićem. Eto. A ne da budemo posle toga i prijatelji. Da, da. A što je onda prestala ta ljubav sa Zlatom Petrović? Kako? Zašto se ugasila ljubav sa Zlatom Petrović? Zašto? Zato što je bio kraj ljubavi. To je trajalo 8-9 mjeseci i to je to. To je to. Jednostavno, ljubav dok traje, traje. 3 braka, da. Pa ja sam živio i živim u braku dok volim. Ja ne mogu da živim s nekom osobom koju ne volim. Kako mogu da je gledam očima? Ja moju suprugu Silviju sad najviše volim. Sa Jasnom sam ostao u jako dobrim odnosima, zato što imam sina Aleksandra s njom. Sa prvom ženom koja živi u Švajcarskoj, isto sam dobar. Ja sam normalan čovjek. Ona mi je rodila sina Vladimira. Kako ja da ne pričam s mojim bivšim ženama kad mi vežu nas deca i porodica i mi treba da funkcionišemo. Što to kod ovih mladih sad to ne pije vodu. I tu je greška. Ti moraš da imaš na okupu. Ja sam jednom prilikom slavili smo rođendan, bile su sve moje žene i sva moja deca. I na čelu stola Mirko Kodić.